Ćao ljudi, dobrodošli posle ne znam ni ja koliko na moj kanal. Konačno počinjem novi vlog i sad ću brzinski samo malo da vam ispričam šta se to sve dešavalo. Ponovo se selimo, tačnije već smo se preselili, tačnije u procesu smo selidbe. Neki dva znaju, neki ne, živjeli smo u Beogradu proteklih 9 meseci. I evo nas sada ponovo u Grčkoj. Trenutno se nalazimo u hotelu, zato što još uvijek nismo pronašli stan u kom ćemo živjeti. Baš se oko toga mučim, ne mogu da nađem ono što mi se, da kažem, 100% dopada, jer opet gledam po nekim svojim željama, jer ću mnogo više vremena provoditi ja tu nego sveta, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju to je sad na dnevnom redu, mislim na generalno životnom redu. Što se tiče ovako drugih stvari, mali update-ovi za mene, uradila sam keratin, vi sad vjerojatno to ne možete da vidite i mama će me vjerojatno ubiti, ali nema veze. Moja kosa je jako, jako kovrđava i samim tim keratin nije mogao 100% da mi je ispravi, već nekih 50-70%, zato što je jako, jako kovrđava. Ali sam ja prezadovoljna, zato što je moja kosa toliko mekana. Ovo je bukvalno sa plaže oprana kosa. Znači, bila sam na plaži i od soli mi se ona naravno brže i više kovrđa. I onda sam došla u stan, tačnije u apartman, oprala je sve kako to ide i ovakva je, bukvalno nisam je dirala. Ja kad bi nju vukla malo četkom dok je sušim, ona bi bila potpuno ravna, što je za mene, ljudi, nezamislivo, bukvalno. Tako da sam prezadovoljna, to je prvi update. Drugi update, tetovirala sam se, ali to ćete već vidjeti možda iz nekog drugog boljeg ugla nego ovog. Imam dve tetovaže, sam uradila, jedna je ovdje, jedna je na stomaku, aj tako da kažem. I još šta ima novo, također sam počela da idem na maderoterapije, to vam nisam spominjala nigde van Instagrama, prezadovoljna sam, toliko mi je lepo, noge generalno izgledaju sada. Ovdje sam generalno svaki dan u kupaćem, znači nema potrebe uopšte da se oblačim, eventualno ako neki šorcić i to, haljinice, ali svakako su mi noge ono ekspozovane, tako da mi noge mi stvarno nikad bolje nisu izgledale. Smanja mi se objem, što mi je bilo važno da mi butkice ne landaraju jedno od drugo ovako. Tako da, eto, to svakako svaki put sad kad budem bila u Srbiji, 5-10 dana, svaki dan ću ići na Madero da čisto održavam sve to. Tako da, eto, to je još jedan novitet. I tako, to bi bilo to, to je neki update. Žao mi je što nisam snimala, nisam se setila. Bili smo pre neki dan, iznajmili smo brod, jahtu kao, išli smo do Egine, na ostrvo Egina. Tačnije, išli smo po moru pa smo stali na Eginu da jedemo. To mi je žao što nisam snimala, ali dobro, bit će još prilike, nadam se. Juče sam bila na plaži, ali tu nije bilo ništa specijalno, tako da, ali za jahtu mi je baš žao, ali nema veze. Sad ću probati malo da vam snimim kada kosu malo stilizujem, mada ne znam ni opet što bi to radila kad ne idem svakako nigde. Moram da sačekam Svetu da dođe sa treninga pa ćemo vidjeti. Brzo da vidite outfit, nešto sam htjela da kažem. Da, ovo je kosa. Ne vidite očajno svetlo, ovo je kosa koja nije ni pegla, ništa, samo sam prošla malo četkom, biciklističke, ovu majčicu sam kupila u Zari na sniženju sad, patike, torba, kupila sam nove naočare da se zamaskiram i tako, eto, to je današnji outfit, oprostite na kršilomu, idem da me ne čeka Sveta. Neću sad reći, čao drugari. Evo, bili smo. Znaš kako izgleda? Bili smo na doručku, nekome ručak, nekome doručak. Upoznajte Lazara. Čao drugari. Neći se zauzeti da te niko reperti na Instagram. Laki, gde si kupio naočare te? Pa, onda sam kupio, mislite, u Dioru. U Dioru? Da ne mogu da sve ti novi ste bio. Majka što se ne vidio. A majka. Majka to je ja mogu ovaj sa ovim najkom pa se. Dobro, hvala što ste bili gost na mom kanalu. Samo to. Samo to. Reci dobrodošli u vlog. Lahki snimaj! Došli u moj kazino. Za Lazaru. Ko je sa vama večeras? Ćao drugari. Predstavite nam vaše društvo. Sa nama večeras sa moje leve strane moja žena. Buduća žena Vinka Cest. Mi se jako volimo.
Sa, odećemo kasnije, napričamo nešto više. Dobro. On je Magdalena. Kako? On je Magdalena. Jo. Nije naučio za četko. On je. Nigerija, Lagos, Nigerija, Lagos. Da, Nigerija, Lagos, 50%, 50%. I tu je i Nikola Čumi zvani Žutalj. Ljudi, danas je novi dan i imam lepe vesti. Ušli smo u stan, doduše na mjesec dana, ali ukoliko budemo ovdje ostajali, ostaćemo u ovom stanu duže, zato što stan je malo reći savršen. Tako da sad ću da vam pokažem brzinski, opet pričam tiho, zato što Sveta opet spava. Ali brzinski ću vam pokažem, moj definitivno omiljeni deo je kuhinja, sad ćete vidjeti. Vidite, ovdje imamo neku policu za kao odlaganje, moram tu još dosta stvari da popunim. I kuhinja, ljudi moji, da vi znate koliko je ona lepa. Predivna je, jako mi se dopada zato što je plafon jako visok. Ovdje je kao sto, ali na ovim imamo ove kao barske stolice, sve je napravljeno u stilu neke, kao da kažem, kolibice. Ovdje imamo prozore velike, to je meni jako važno. I ovo, znači sudovi, ljudi. Inače ovdje kada iznajmljujete stan, dobijete sve bukvalno u stanu, nema potreba ništa da dokupljujete, eventualno neke sitnice, ali ovdje, znači, bukvalno ima sve. Onda ovamo je ova kao dnevna sobica. Tamo je terasa. Terasa je bukvalno kao dvorište, mnogo je vruće, bukvalno ne mogu da izlazim, pokazat ću vam večeras možda. Ovdje je kao neki radni prostor, ali tu ćemo da vidimo šta ćemo još, pošto niko od nas ne uči. Ovamo je soba. Tu je kao mali hodnik, inače ormara nema. Mislim, ima ormara, nego su kao ove zavese. Vidite, sve je trenutno prazno. I onda je ceo hodnik, evo su moji koferi, u ormarima. I ovamo Sveta spava. Nećemo njega da snimamo. Evo mene. I ovaj... Imamo dva kupatila, ovo je kao to za goste, evo mene, opet. Ono što me jako nervira, ono stvarno, da li vi vidite koliko je plafon visok, ja me moram da dignem kameru, znači nemoguće. Ono što mene zapravo najviše nervira jeste što Grci, pokazat ću vam i u našem glavnom kupatilu, oni koliko god lep stan bio, koliko god da kažem luksuzan, uvek, ali uvek će staviti zavesu na tuš kabinu ili kadu, ne znam iz kog razloga, da li je to neki cultural thing ovdje, nemam pojma, ali bukvalno kom god stanu, kogo god košta, uvek sve je top luks i zavesa na tuš kabini, ne znam. I ovdje je gostinska soba, tu fali krevet, to ćemo vratno da tražimo da nam donesu ukoliko budemo za stalno ostajali ovdje, ako ne, ne treba nam. I ono što mi se isto jako dopada je ova baštica. Bukvalno imam bašticu ispred prozora, zato što smo na visokom kao prizemlju. I da, ovdje se ulazi, izvinite, ovaj haos, isto mi se sviđa. Što bukvalno možete da samo ovo povučete. Sad sam bučna, upitam. Povukla sam i sad se bukvalno više ne vidi haos. Eto, uglavnom stan je jako, da kažem, čudan. Nekako je umetnički i baš mi se dopada. Kuhinja je, boli glava. Ko je za Cooking with me video? Mislim da je ova kuhinja stvorena za taj video i bukvalno jedva čekam da snimam nešto, samo moram da smislim šta ću da pravim, ali stvarno, ljudi, znači, ne znam, oduševljena sam, baš bih voljela da ostanem ovdje, ali kao što znate, to nikad nije do nas, vidjet ćemo još. Htjela sam brzinski, ušto mi je ovo dobro, imam neku poličicu ovdje da mogu da spustim telefon, kameru. Htjela sam brzinski da vidim, ovdje sam vidjela da nam je gazdarica ostavila kao neke ove aparate za kuhinju, pa da ih oprobam. Secko! Ovo je Kenwood. Secko. Ovo sam se iznenadila da nam je uzela, s obzirom da to stvarno mi je uvijek hvalilo u svakom stanu. A ja što gledam? Evo, stvarno sam, znači čim prođe neko, ja bacam pogled na ulicu. Ovo mi je uvijek hvalilo, stvarno nikad nisu dobrovoljno, samovoljno kupovali ovo. I uvijek sam izbjegavala jela koje zahtevaju. Was this
Da, ovo definitivno ne znam da koristim. What's this? Ja, ovo ima sad 1000 delova, joj ljudi. Yeeeelp! Send help! Ovo je najjači show na planeti Zemlji. Ali bukvalno najjači. Živio Netflix. Zanimljivo, s obzirom da sam prvu sezonu gledala u karantinu ovdje u Grčkoj, evo sad drugu sezonu. Doduše, hvala Bogu nije karantin, ali opet u Grčkoj, nikako u Srbiji da se potesi. Obožavam ga, too hot to handle. Da, too hot to handle, za svakog koga zanima. Dobro jutro, dragi moji. Danas je novi dan i idemo u nove pobjede. Šalim se, odlučila sam, sad sam ustala, Sveta je na treningu. I odlučila sam da ću da probam da napravim poširana jaja, zato što ja mnogo volim poširana jaja, a nikada u životu ih nisam pravila. Mislim, znam otprilike u teoriji kako se prave, ali ljudi, meni je to apsolutno enigma, tako da sad ćemo da probamo, pa ćemo vidjeti šta će izaći od toga. Treba vam posuda s vodom. Okej, okay, ne radi mi iz nekog razloga. Šporet iz nekog ploča, ova ne radi iz nekog razloga. Ne znam ko. Ali dobro. Sad ćemo probati na stari način da napravimo. Stari, šalim se, ne. Ketlerom ću jednostavno priključim vodu. Što ne bi? Sad sipam vodu. A što mi curi ovaj ketler? Sad je sudnji moment, ljudi moji. Kaže, lagano, zavrti vodu. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. I ubaci jaje i... možda sam trebala malo sporije da ga ubaci. Pogledajte, ovo je... užas, uopšte se nije spojilo jaje. Mnogo sam ga jako bacila, moram polako da ga bacim. Na kraju sam odustala od poširanih jaja, s obzirom da sam već isekla avokado. Napravila sam avokado tost i mnogo me mrzi da ga onako pasiram, tako da ja ga uvijek ovako na kockice isečem i bukvalno identično. Onako pasirano mi je čak previše bljutavo. Tako da eto, ispod sam namazala i malo Filadelfije, čisto da imam više ukusa. Pošto jaja bez, ali dobro, naješću se svakako. Ljudi, ja se jako bojim. Htjela sam da upalim Netflix i ovo se dešava. Ljudi, šta ako mi izađe ona poruka sad? Kako ide ona iz onog filma, imaš 7 dana dok ne umreš i krene mi iz kruga, da. Bože, ljudi, ja ne znam šta da radim. Šta da radim? Ok, ne. Neće ništa. Evo ga, ugasila sam. Ajde opet. Evo, sad je dobro. Dobro je, preživela sam. Hvala na pažnji. Ljudi, nisam ništa snimala juče zato što je bio baš dosadan dan. Bukvalno smo sedeli kod kuće i... bukvalno mislim da 3 dana zapravo nigde nismo izašli. Uglavnom, sad sam krenula da snimam kao neki... Reels. Prvo sam htjela snimam kao moju svakodnevnu make-up rutinu i frizuru, kao onaj zalizani rep, to nosim dosta u posljednje vrijeme, jer kako sam uradila keratin, kosa mi se masti nenormalno brzo i onda da je ne bi prala svaki dan i po, onda je stavljam u te repove, punđice itd. Ali me je zvala, Sveta otišla se šiša sa Lazarom i onda me je Vinka, njegova devojka, zvala da se popnem kod nje, pošto smo sad komšije. I idem malo da popijem kapu, pa ću posle to da snimim. I da, htjela sam da vam pokažem. Kupila sam ovu majicu, inače u Zari ova ogrlica deluje na kameri kao da je deo majice. Kupila sam je i bretele su mi predugačke. I onda sam ja odlučila da to zakamufliram ovako. Ovo zapravo nisu ni bretele, ovo što ide od grudi, nego kao nešto što bi trebalo da ide preko grudi, ali eto, ja, meni ne ide. I onda sam samo prebacila preko glave. I nastao je ovaj topić i baš mi je slatko, tako da, tako da idem sad. Mogla bi da operem kosu, ali neću da operem zato što sam je prekriče prala, ne prekriče. Ne juče, nego preksinoć, znači baš brzo mi se masti, ali to je do keratina zato što vam dodatno
slepi kosu. E, ljudi, došla sam u Hondos centar, za neki od vas koji znate šta je to, preskočite ovaj deo, ali većina ljudi ne zna, tako da došla sam da kupim četku. Kupila sam već jednu četku, onu kao okruglu za peniranje, ali mi treba sad malo veća, pošto sam se precenila, imam gušću kosu nego što ona četka može da podrži. I sad ću vam pokažem šta se ovdje ima. Ovo je, znači, bukvalno raj za žene. Ovo je kao jedan veliki, da kažem, tržni centar u kom, mislim, vidite, oko mene samo šta ima, u kom ima šta god vam padne na pamet, znači od, da, i došla sam i da kupim i lepak za nokte i za nezanotice, što nešto to mi sve ostalo u Srbiji, znači ovdje bukvalno ima šta god vam padne na pamet, to možete ovdje pronaći, tako da, i bukvalno mi je pored zgrade, tako da sam presrećna, inače živimo ponovo u istoj ulici u kojoj smo živjeli pre godinu i po dana, oko dve, tako da sam presrećna jer je ovo kraj, da kažem, moj, znam ga na pamet, sad ću da vam pokažem brzinski. Evo ovdje vidite, su sve te kao četke i sad biram. Prošli put sam kupila neku, sad ne mogu da je nađem, ali pošto s obzirom sam potpuno like što se tiče ovoga, ja nemam blage veze šta ovdje valja, šta ne valja. I tražila sam one kao, znate sad, šnale što se nose, ali nema, to mislim da ću morati da kupim negdje u nekoj drugoj prodavnici, nemam pojma. A ovo je na 10% na sniženju, top. Evo, evo mene, samo vidite ovaj deo za kosu, ovo su sve farbe. Vidite koliko viklera, sad ću da uzmem i neke viklere, znači ovo je raj bukvalno. Čekaj, samo da objasnim šta smo radili, igrali smo Uno i rekli smo koji izgubi. Ko izgubi, smo rekli, moraš šta, Laki, aj ti objasni. Kao i svako večer. A mora da glumi ili magarce ili čurko. Ili čurko. A ja da glumim čurko večera, to sam glupan. Ali nije, svi mi namestaju. Tako, od svišta mi namestaju. Igrate svi proti mene. Kao tri večeri sam. Od treće partije imam 106. Ali molim vas, pogledajte njegovu... Čekaj, da se vadiš još jednu. Šta? Da se vadiš posle ove. Da igramo još jednu. Isto da mi ne remo. Hoćemo, ali prvo, ajde. Ako da rešiš ove dve ovo. Ovo je glifada. Magdalena, ovo je... Nisi snimila. A, nisi snim. Dobro. A ovo je Laki. Ne, večeras magarenci. Pa ili budiću. Večeras magarenci. Magarenci. Magare, magare. Bolje. Nemoj glas, neće biti magare. Reci kako... Ali ne tako. To je to magare. To je ovo. I, a, a. Glasni. I, a, i, a, i, a. Ja sam magarac. I, a. Još, ali nisi glasna. Sad jednom glasna. I, a. To čujem. Ajde, ajde. Najljuče smenje. Bravo, Laki, ljubavi, bravo. Bravo, Ruzovo, bravo. Ko drugome jamu kopa, samo u nju upade. Ajde, ajde, ali moraš biti glasniji. Ostatak ekipe, ajde. Ali moraš biti glasniji od Laki. Ja nisam kao ovaj. Nisi grlat, ali ja sam... Ne, ja sam grlat. A čekaj, a čekaj, a zar nije rekao, zar nije neko neki dan da je bio u horu kao klinac? Da, da, da. Ja. Ajde da vidimo tu glaščinu. Da vidimo tu glaščinu. Sad njima pokaži kako se to radi. To životinje žele. Pa prvo, ajde. Budi magare, pa poslije bolje grlat. Ne znam magare. Bolje krava. Može krava. Ne, krava, krava. Glasnije. Mu, mu. Nagri se tamo. Ajde kravica budi, budi kravica. Iz... Mu. Ne, čurka, nije mi čurka. Ajde. Još jedno mu čuma. Eh, ljudi, ne znam koliko me vidite pošto je prejako sunce. Krenule smo u Atinu, Vinka i ja, idemo da nađemo Victoria's Secret, on želi da kupi neki beš, logično. I one prskalice i sve, i idemo još nešto da obavimo, ali to ne mogu da otkrivam sad ovde. Da, u suštini idemo da večeramo, ručamo šta god, zato što su nam momci na utakmici, a ovaj, ne možemo da idemo da ih gledamo još uvek, od sutra tek je dozvoljena publika, a eto, danas je utakmica, tako da, smor. Trebalo još juče da bude, ali je otkazana, pomerena, tačnije i tako, uglavnom Golgota. Sad ćemo da idemo, pa ćete vidjeti malo putina, inače jako lepa. E, taj centar, taj glavni trg, ne znam što trube ljudi, taj glavni trg je prelep, savršen bukvalno, u, ne znam, verovatno ste i bili dosta vas ovde, ali ono što mi se ne sviđa, evo je Vinka. Viva ti!
Trubili su mi, ali ne veze, čekaj, pričam. Ono što mi se ne sviđa jeste što čim prođete taj glavni trg, to je tolika prljavština ljudi, kao da ste zašli u neku, ne znam kako se to kaže, favelu, ono. Ali dobro, u suštini Glifada je prelepa, Glifada je jako čista, to je kao da kažem predgrađe, nije baš grad, tako da ovdje je sve baš kulturica, a u centru je katastrofa, sad će da pišti jer se nisam vezala, ček da se veže. I tako, to je to. Vinko, že se javiš ti, bre, za moj kanal prvi put. Čekaj, moramo da odemo samo do vodopona. Pravo ideš. Pravo, dobro, ja još ne znam. Pravo, da, ja sam ovdje vodič. Za sve koji su zainteresovani, 50 evra dan u Atini. Šalim se, pozaboravljala sam i ja, bila sam bukvalno pre godinu i po dana i više, posljednji put. Nisam iskreno mislila da ću se ikad i vratiti ovdje. Šta oni ovdje rade? Ne radi semafor, da. O tako, ajde, Vinče, maši. I to je šofer. Moja privatna Jelena Karleuša. Šofer. Šoferka Jelena Karleuša u slobodno. Kuvarica. Da, i kuvarica. Ako nas nešto zgazi. Neće, valjda. Neki tramvaj. Neće. Kud idemo ovom? Ako nam je to sudbina, da. Uglavnom, javljamo vam se posle. Jedino možemo mi nekom da zgazimo. Samo da vas obavestimo da smo mi mačke došle do aerodroma u Victoria's Secret i to smo otprilike skontale... Magdalena i navigacija. Da, ja i navigacija. Skontala sam otprilike kilometar od aerodroma da mi idemo ka aerodromu i da smo na aerodrom došli u Victoria's Secret, ali ovdje je drugačije nego kod nas. Ovdje ja mislim da ćemo moći svakako da uđemo u Victoria, tako da ćemo vidjeti. Ako ne, džabe smo išli 30 km, otprilike nije, 15 možda ima. Tako da mogli smo i ovdje da presjećamo, a sve jedno isto. Uglavnom da, eto, fun fact, sad ćemo vidjeti. I vrtele smo se ovdje okolo naokolo jer smo skrenule loše, užas, užas. Ja nikad ne treba da budem nikome navigacija. Prošli put sam... A vozač? Vozač je dobar, inače da je Sveta bio, izbacio bi me iz auta. A ovaj, prošli put sam nas odvela, trebalo da odvedem do njihove stare zgrade, a odvela sam nas van Glifade potpuno na drugo neko mjesto, tako da... Bar je bio lep pogled. Bar je bio lep pogled, tako da Vinka, sljedeći put bolje i ti da voziš i da budeš navigacija. Pošto od mene nema ništa, ovdje će nas nešto zgaziti. Ljudi, Vinki nije dobro otprilike, ona je zatvorena. Vidi, ima ovo što ti htjela. Da, ima. Ja sam htjela da kupim ovaj bademant. Užas. Straš. Bukvalno, ja ne mogu da verujem. Znači, ovo je bilo za, bukvalno, evo, za snimanje. Baš sam našla kada snimam. Ovo je tuga. Da smo u Louis Vuitton išla zbog Lazara. Da, bili smo u Louis Vuittonu. Ja sam kupila samo Zaru. Probala sam neke... Bila sam ja Zaru za sebe, a za momka Louis Vuitton. Gledala sam neke sandale, ali vidjet ću, još nemam pojma. I sad idemo po auto i idemo nazad zato što... Ajmo zeleno. Ajmo zeleno. Zato što više jednostavno ne mogu ovako. Svi me gledaju iz auta kao kretena. Ali baš me briga, a ovaj ne znam što trubi i pišti i on pištajkom, ko je to smisli? Mislim, kakav nam je danas bio haos. A bukvalno, znaš da neću da se sećam toga. Neću da se sećam haosa, sad nam je lepo i to je važno. Ćao, haos nije važan, je li tako? Što me spičilo sunce. Inače, u Louis Vuitton kad uđete, ako kažete da ste iz Srbije, odmah vam pričaju kako smo mi najlepši ljudi na svetu. To svima pričaju samo da kupiš. Svima pa samo da kupiš nešto, da. Ljudi su ne... Vink, samo naš uhvatila sam te. Sad ću ja da vama kažem kako Magdalena gleda ovu navigaciju. Vija je. Stani, stani, čekaj. Sa Magdalenom navigacijom. Danas smo krenuli u Victoria's Secret. Završili smo na aerodromu. Dalje neću da pričam šta se desilo. Danas smo ceo dan u ogromnom haosu. Ali bitno da smo na kraju raspoložene, nije važno kako je počeo dan i šta se izdešavalo, ali važno je da smo raspoložene. U Louis Vuittonu smo sve probale i ništa kupile. Da. Od naočara preko marame. Da, Lucky je dobio sve, dobio već. Ljudi, evo zvoni mi Sveta. Gledali smo utakmicu i sišla sam. Molim vas, pogledajte. Sad ću, znači jedva čekam da skinem ovu šminku, pogledajte koliko sam se izmuljala od maske ceo dan i ima ovdje 40.000 stepeni, bukvalno. Tako da mnogo mi se dopada ova, ovo nije ova frizura, ali uglavnom ovo je kao rep. Pre nikad nisam nosila, mada zbog nadogradnje nikad nisam ne mogla lepo da ga vežem. Sad ću češće, mislim već kad češće nosim i punđice i sve. Uglavnom, to bi bilo to za danas.
naši momci su jako crkli i mi smo jako crkle danas, znači imala smo bukvalno Golgotu, zato što je mnogo teško u nepoznatom gradu kada ne znaš nigde ništa. Mislim, koliko god živali mi ovde, Atina nam je dosta nepoznata jer Glifada je skoro pa odvojena, ali snašla smo se na kraju i stigla smo u kući, to je važno. Uglavnom, to bi bilo to za danas. I ovde bi da završim ovaj vlog, ukoliko vam se dopao, ljubim vas puno, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal i vidjet ćete još.